Zeka je slušao. Jednog dana Tića je rešio da nešto napravi. Nešto novo. Nešto izuzetno. Nešto veličanstveno. Tića je bio ponosan. Ali onda, sasvim neočekivano, sve se srušilo. Kokoška je to prva primetila. Kako da, baš šteta, tako mi je žao što se to dogodilo. Hajde da razgovaramo o tome, kako da. Ali Tići nije bilo do razgovora, pa je kokoška otišla. Zatim se pojavio medved. Grrr, baš strašno, sigurno si besan. Hajde da se deremo. Grrr, grrr. Ali Tići nije bilo do dranja, pa je medved otišao. Slon je znao šta treba da se radi. Tata, ja mogu sve da sredim. Treba samo da se setimo kako je tačno sve izgledalo ranije. Ali Tića nije hteo da se prisjeća, pa je i slon otišao. Jedan po jedan razni su pristizali. Hijena. Hehehe, hajde da se smejemo tome. Noj. Hajde da se sakrijemo i pretvaramo kako se ništa nije dogodilo. Kengur. Kakav nered, hajde da sve to pobacamo. I zmija. Hajde da i drugima srušimo sve. Ali Tića nije hteo ništa od toga da radi, ni sa kim. I na kraju su svi otišli. I Tića je ostao sam. U tišini Tića nije ni primetio Zeku, a on je prilazio sve bliže i bliže, sve dok Tića nije osjetio njegovo toplo telo. Sedeli su zajedno ćutke dok Tića nije izustio. Molim te, ostani kraj mene. Zeka je poslušao. Zeka je slušao dok je Tića pričao. Zeka je slušao dok je Tića vikao. Zeka je slušao dok se Tića prisjećao i smejao se. Zeka je slušao Tićin plan da se sakrije, da sve pobaca, da sruši nešto nekom drugom. Dok je Tića prolazio kroz sve to, Zeka ga nije napuštao. I kad je došlo vreme, Zeka je slušao Tiću kako planira da počne ponovo da gradi. Jedva čekam, rekao je Tića. Biće veličanstveno.